danas, kada postajem pionir, dajem časnu titulu pionirsku reč, da ću marljivo učiti i raditi, poštovati roditelje i starije i biti veran i iskren drug koji drži datu reč, da ću voljeti našu samoupravnu domovinu, socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju, da ću razvijati ideje za koje se borio drug Tito i ceniti sve ljude sveta koji žele slobodu i mir. Za domovinu s Titom, napred! Za domovinu, napred! Dva četiri, nula sedam, devet četiri sedam, sedam jedan nula, dva pet sedam. Dva osam jedan, dva devet sedam, pet sedam jedan, pet dva dva dva. Dva osam nula jedan, devet pet sedam, sedam jedan, pet tri jedan jedan. Nula tri nula pet, devet sedam osam, sedam jedan, pet dva osam sedam. Dva sedam nula šest, devet sedam sedam, sedam jedan, pet nula dva jedan. 08-09-984-79-0027 1-7-0-4-9-3-7-5-1-5-2-7-1 2-7-0-3-9-6-4-7-1-0-2-7-7 2-8-0-2-9-5-7-7-1-0-1-1-1 1-8-0-1-9-7-8-1-9-7-7-3 pun kurac više te priče. Mislim, koga boli kurac za Jugoslaviju, kome se više jebe mate da priča o tom? Stalno se živi u nekoj prošlosti, kao da se nešto desilo i svi su se zaglavili u tom periodu Jugoslavije i sve se stalno vrti u krug i nikako da se završi. Evo te, kao u antičko vreme, ti imaš neku šatro krivicu koju ti nisi napravio, ali ćeš zbog toga da vučeš tu priču. Ja se sećam, kad sam ja bio mali, da su sve babe imale istu frizuru. Sve su bile kratko pošišane na tu kaciga frizuru. Jebi ga, neka je bila crvena, neka je bila crna, neka je bila plava, ali sve su imale istu frizuru. Moja baba imala tu frizuru. Moja baba iz Hrvatske imala istu tu frizuru. Samo što ona imala bundu, moja baba nije. Baba Milica sa Sprata, baba od mog druga, sve su imale istu frizuru. I sećam se dnevnika, još kad sam bio mali, kao nacrtani neki avioni u Bosni i neke vatrice tamo gdje su bombe padale, kao neka igrica. I... Tata, ili mi to ratujemo ili ne ratujemo? Ćuti! Pogledaj što se dešava u pičku, lepo, mate. Nemoj tako pre deteto! Pa pogledaj kako se kolju! Tata, što ti stalno gledaš dnevnik? Ćuti! Baba, što ti stalno gledaš dnevnik? Da bi znala da li ćeš sutra imati neki bangav lebac da jedeš. A baba mora da je bila u nekom
baš zajebanom sranju kad je na mene tako malog prebacila tu odgovornost. Mislim da mi kaže da bih znala da ćeš sutra imati hleba da jedeš. Rašo, dušo moja, dođi da pomogneš mami da okitimo jelku. Mama, to nije jelka. Kako misliš to nije jelka? Što nemamo jelku? Imamo jelku, dušo, vidi koliko je original. Što ne kažeš detetu da nemamo para za jelku? Imamo jelku. To nije jelka, mama, to je palma. Pa dušo, ti ne znaš, to je sad hit u svetu. U Brazilu više niko ne kiti jelke, svi kite palme. Stvarno? Aha, zar to niste učili u školi? Nismo, ali razliku između palme i jelke jesmo. E pa dušo moja, nije sve što učite u školi istina. A šta ćemo na vrh? Ne treba na vrh, jer ko visoko leti, nisko pada. Rašo, dođi da vidiš šta ti je Deda Mraz donao za Novu godinu. Znači, baba, 3 meseca štrika džemper koji će Deda Mraz da mi donese za Novu godinu. Mislim, ja ga vidim kako on nastaje svaki dan i onda mi ga daju za Novu godinu. Pa ti posle veruju Deda Mraza. Leto je 1956. Imam 9 godina i prvi put idem sam na more bez roditelja s jednom grupom jevrejske dece iz cele Jugoslavije. Put za Istru jugoslovenskom državnom železnicom. Putujemo svu noć, musavi, neispavani, ali beskrajno srećni, bez ikakvih stega. Pred zoru polako stižemo. To buđenje i ta mešavina gareži voza, tunela, čempresa i Jadranskog mora, to je za mene bila Jugoslavija. Švedska. Socijalistička federativna republika Jugoslavija je u samom vrhu. Jugoslavija se graniči sa brigama. To su Bugarska, Rumunija, Italija, Grčka, Austrija, Mađarska i Albanija. Borba protiv okupatora, naš narod i naše narodnosti povela je naša komunistička partija na čelu sa našim drugom Titom. Partizani su puno, narod je puno pomagao naše partizane. Donosili su im našu hranu, našu odeću, naše lekove, zavoje, piće, led i slatkiše. Na Kosmaju bila je akcija, a u Beogradu su bili ovi ilegalci, to su bili otpisani. Zajecao sam i još sad plačem, jedino grlom jer očiju nemam, jedino srcem jer su suze mačem krvički teke za krvički. Obavezna lektira, roman Zoja Kosmodemjanska je. Devojčica, u početku neuredna, razbacane bojice, postaju urednija, utiče na mene.
Kad počinje drugi svjetski rat, bit će najbolji snajperista. Misliće da je muško. Naravno, gine i postaje heroj Sovjetskog saveza. Znam. Telo potopljeno u vodu gubi onoliko... Gubi prividno onoliko svoje težine, koliko teži ti mislim telom istisnuta voda. Nisam spremna. Ja sam spremna. Najveće more u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslavije od mnogih mora je najveće Jadransko more. Osim njega, Jugosloveni još vole i reku Sutjesku, zato što je u njoj izginulo puno Nemaca. Vole još i reku Drinu, jer su jednom zbog nje dobili Nobelovu nagradu. Kolo, kolo, naokolo, vilovito, plovito, napleteno, navezeno, okičeno, začinjeno. Brže, braćo, amamo, da se skupa poigram. Kaj je? DFJ, FNJ, FNRJ, DFNRJ, SFRJ, SRJ, SJJ. Istorijskim ustavom iz 1974. godine svaka socijalistička republika dobila je pravo na samoopredeljenje do samoocepljenja. Do ocepljenja. Svaka dobra zimnica mora u sebi da ima puno vitamina C, a njega ima najviše u kiselom kupusu. Jednom jedan mit. Narodi neki iz starijeg mita, iz nekog prethodnog mita znani, ko nepostojeći, ugnjetavani, nikakvi, poniženi i nepismeni, sada su skupili svoje snage, sada su uzeli u svoje ruke, a kad se male ruke slože, sve što se hoće, može. Narodi neki sada ko jedno, rade i dišu, uče da pišu, grade mostove, puteve, škole, grade nasipe, bolnice, brane, prugama špartaju veliku zemlju, grade mostove i elektrane, postaju bitni, jaki i važni, postaju veliki, postaju snažni. Odjednom neko se svima nama bavi, odjednom svi smo nekome važni, odjednom sve je lepše i lakše i svi smo složni, svi smo naši. Vratite mi moj mit, vratite mi moj svet, vratite mi moj mit, vratite mi moj svet, vratite mi moj mit. Škole, moje odelenje su izabrali da učestvujemo na sletu za rođendan druga Tita 25. maja. I ja sam bila najsrećnija devojčica na svetu, prvo zato što ću vidjeti uživo Tita i zato što ću nastupati na tom velikom stadionu. To je bila velika čast tada i privilegija. I tako mjesecima smo vežbali u školi i onda su nas na kraju odveli na taj stadion gde će to i da se održava. I 24. maja ja zakasnim na autobus koji je prevozio decu na stadion i mene zamene. Devojčica koja je bila rezerva uskoči i ja postanem rezerva. Tako da 25. maja nisam ni bila na stadionu, nego sam sedela tamo negde sa strane i čekala da se nekome nešto dogodi pa da ja opet uskočim, ali nikom ništa se nije dogodilo. Tako da nisam videla Tita, a najbliže što sam ga videla kad sam bila na letovanju sa mamom i tatom u Fažani, to je preko puta Briona, i onda je on dolazio s nekim svojim gostom i mi smo svi stajali i tako čekali da on prođe. I onda je neko krenuo da viče, eno ga, ja sam tako, gde, i dok sam kao, gde, on je prošao. Dakle, nikad nisam uživo videla Tita, samo na televiziji. A to je bila ogromna sreća videti ga uživo. Evo me, imam 13 godina i stojim u masi koja strpljivo čeka satima kraj puta kuda treba da prođe.
a lep dan i već traju klicanja, uzvici, pesme i konačno stvarno, u ogromnoj otvorenoj limuzini on. Nastaje histerija. Tito, heroj, Tito, heroj, Tito, heroj. I sad prolazi ta kolona i Tito se zaustavlja tu na nekoliko koraka ispred nas. Mi u transu. Tito, Tito, Tito. A Tito mi nekako čudan, ima neko svjetlo lila kosicu, begav u belom odelu i mali, malešar. Ja sam mislio to ogroman čovjek, najveći heroj naših naroda. A tu pored mene, devojčica moje godište, lepa, visoka, vitka, ja se kao slučajno naslonim na njeno rame, kao nameštan se da bolje vidim Tita. A vidim i ona se tu nešto ispred mene pomera, kao i ona se namešta da bolje vidi Tita. Ja prebacim ruku na njeno drugo rame. A Tito izlazi iz auta i rukuje se tamo s nekim. A moja ruka preko njenog ramena dole, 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 dole. Ovi si Tito, Tito, Tito! Tito, sreća! Valjda što smo mi svi sreći što ga vidimo. Smeje se onim njegovim osmijehom, maše nam. A ja, moja ruka dole, uvatio ja za sisu. I odjedno mi nestaje dah, ne znam šta me snaša. Ovi si Tito, Tito, Tito! Tito nam maše, smeje se. Ja je držim za sisu. Ne, ona vidim se prebila uz mene, zagrlila i ona od mene. Oj se Tito, Tito, Tito na maše, ja ne znam šta me snašlo. Neka milina me cijelog obuze. I tako sam prvi put vidio Tito. I prvi put sam doživeo to neko ogromno erotsko uzbuđenje. Posle su mi objasnili da se to zove u stvari orgazam. Film sa Paul Newmanom. Crno-beli film sa žutim titlom. Moja mama je filmofil i skupljale smo sličice holivudskih glumaca i tog dana, dok su svi pratili utakmicu, nas dve smo gledale film sa Paul Newmanom. Jo, vidiš kakav ste bi. Prekidoše brodo, te sad pred kraj. Ček. Teška bol i duboka tuga potresa radničku klasu. Sve građane Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, svakog našeg čoveka, radnika, intelektualca, vojnika, pionira, majku i devojku. Umro, drug Tito. A da je baš sad našao da umre. Nisam saznala šta se desilo na kraju filma. Šta ti je to bilo važno? A voljela sam Paul Newman. Dobro, voljela sam i Titan. Nije da ga nisam voljela, ali tog dana jednostavno nisam mogla da plačem. A svi su plakali. I rekla sam sebi, Anđelika, sram te bilo, ni suzu nisi pustila. I ništa, odem pod sto, da probam da se tamo rasplačem i počnem da mislim na to da mi umre mama. Joj, majčice, mila moja, da mi umreš, da te nema. Mila moja majčice, jedina na svetu. Da pogineš. A ne, da umreš. Mama, mila moja, jedina. Ne. Neće. Katastrofa. Ne. Bila sam ljuta na sebe. Pa kako možeš tako? Pa umro je naš Tito, Tile, Tilence. A meni, kad kažeš Tito, ja odmah pomislim na rogove. Ogromni rogovi. To što je sve on lovio, to su stvarno bili kapitalci. Ma ne, on stvarno je meni bio kao neki junak. Samo jedna stvar me je plašila u vezi sa njim. U čitanci je postojala fotografija njegove majke. Imala je maramu i ličila mi na tranču. Na što? Na travestita. Jo, Boga. Ja se sjećam da me to strašno plašilo. I svaki put kad dođemo do te stranice, ja rukom prekrijem fotografiju, pošto me ta žena gleda. Majka Marija, crno-bela slika, pogled leden i muške crte lice. I nikome nisam smjela da kažem, pošto ona je bila Titova majka, ona je rodila Tita junaka. Nikome nisam smjela da kažem da mi je ličila na tranču.
kao lik iz neke priče. Iz svih tih priča koje sam čuo sa raznih strana, on mi deluje kao neki jako zanimljiv lik. Mislim, ja sam imao utisak da se on žestoko zajebava. Mislim, njemu bilo baš dobro. Pogotovo sad, u poslednje vreme sam vidio neke slike kao on i Jovanka kuvaju za nekoga. I da, ja sam čuo da su njega spustili helikopterom na vrh piramide u Egiptu. Ja ne znam da je to tačno, ali kad se to čuo, sam rekao, pa ovo nije normalno. Onda kako išao u Afriku, pa se zajebao, pa dobio kola, pa... E onda je zasro, jer nije pristao da mi budemo centar nečega, ali kao iako je zasro, ostao je gotima liku seća. I bio je u zatvoru, namučio se sve ful, je zato posle, bukvalno živeo kao Mick Jagger. Petak, 3. novembar 1989. godine, 17 časova. Halo? Gledala sam te sinoć. A ko je to? A kako bi se ti osjećao kad bi ja sad gola ušla u tvoju sobu? Molim. Kako bi se osjećao? Pa, je li to neka greška? Ne? Jao, vi glumci ste stvarno čudni ljudi. Pa kako bi se osjećao? Greška. Petak, 10. novembar 1989. godine, 17 časova. Halo? Zgodan si. A, hvala. Moj. A šta ti hoćeš od mene? Jao, pa svašta. Pa šta svašta, mislim, kažem. Pa evo, lako. Pa prvo bih volela da ti ližem leđa. Dobro, to voli, može. A onda bih volela da ti grickam bradavice. Super. A onda bih volela da uzem motornu testeru da ti je zavije među rebra. Petak, 17. novembar 1989. godine, 17 časova. Halo? A kako bi se ti osjećao kad bi ja tebe natrala da popiješ kiselinu, celu čašu? Izvinite, žurim. A kad bi ti žiletom isekla zenice? Žurim! Petak, 24. novembar 1989. godine, 17 časova. Nemoj ti meni da se ne ideš na telefon, jel znaš? Ja znam kad si kod kuće. A otkud ti to znaš? Tako lepo, ja sve znam. A. Ako se ovo ponovi, reći ću tatinim ljudima da dođu po tebe i da te stave u crne kese i da više niko nikad za tebe ne čuje. Jel ti jasno? Da, jasno. Jel ti jasno? Ja, jasno. Ti baš jasno? Pa baš mi je jasno. E, treba da se vidimo, znaš? Da, važno. Da vodimo ljubav. Ma, samo kaži kad. E, pa ne možeš sad, moraš da kreneš. Ajde, čao. Petak, 1. decembar 1989. godine, 17 časova. Ma ti si meni mnogo lep. Samo ti je ta jedinica gornja malo žuća od ostalih zuba. Inače ti si meni savršen. Jeli? A otkud ti to znaš? Ja sve znam. Da. A hoćeš da se vidimo, a? Pa važi, važi. A kad? Pa ne znam, evo ti kaže kad i vidjet ćemo se. A kako bi bilo da tatini ljudi stvarno dođu po tebe i da te stave u crne kese i da više niko nikad za tebe ne čuje? To se jednom momku dogodilo, znaš? Jeli? Da, da. Jao, što bi ja vola da mi vodimo ljubav. Petak, 8. decembar 1989. godine, 17 časova. Gledala sam te sinoć, u metli bez drške. E onda sam to snimila i onda sam zaustavila sliku kad si ti u krupnom kadru i onda sam stavila ruku u gaćice. U gaćice si stavila ruku. E pa onda stvarno moramo da se vidimo, da mislim. A jesi ti imao nekog rođaka u Mostaru koji je ne, bio nisam. Pop? Ne, nisam imao nikakvog rođaka. Ne. Nisam. Pa jes. Nisam, pa imao nikakvog rođaka koji je bio... koji je mnogo Srbovo i onda ga je crkva prebacila u Banat. Nisam imao nikakvog rođaka. I, čekaj, jesam ja imao nekog rođaka koji je bio pop u Mostaru, pa je Srbovao i ne znam, crkva ga prebacila u Banat. Jesi, eno sad živi u Borči. Jel ti se diže na ove naše razgovore, a? Ne, ne diže mi se. Slušaj, vidi, dušo, nemoj više da me zoveš. Ja sam sam.
kod kuće, znaš, i mene nikada ne puštaju da izađem iz kuće, ne znam zašto. I moj tata je general i ja evo sad sve ovde čitam o tebi, puno čitam o tebi i mnogo te volim, znaš? E, tako sam ja otkrio da i ja imam dosije u državnoj bezbednosti. A zašto? Mislim, šta sam ja? Snimio metlu bez drške, mislim, što sam ja sad njima zanimljiv? I tako sad neka luda ćerka nekog generala iz državne bezbednosti sedi, čita moj dosije, zaključana u nekoj vili, luda, i proganja. Odem ja u policiju, prijavim stvar, oni kažu, pa mi ne možemo ništa da uradimo, gospodine, dok ona ne preduzme neke stvarne, realne korake. Petak, 15. decembar 1989. godine, 17 časova. Ti znaš da sa mnom nema šale. Znam. Ti znaš da ja mogu da nagovorim tatu da ti odseče glavu. Znam. Kako bi voleo da me tuciš? Kako ti kažeš? Jako. Važi. Dođi. Pa evo, samo kaži kad. I tako, samo jednog dana prestala da me zove. Nikad se više nije javila. Tek tako. Lider u regionu, faktor stabilnosti, beli Schengen, tender, ratni zločin, haški begunac, milosrdni anđel, rezolucija 1244, vanredno stanje, atentat, lustracija, nacionalizacija, konfiskacija, denacionalizacija, privatizacija, genocid, referendum, jednoglasno proglašenje, jednostrano proglašenje, kriminalna grupa, paravojne formacije, kontroverzni biznismen, generalni štrajk, restrikcije, sankcije, linija razgraničenja, generalno šrafirana područja, asimetrična federacija, asimetrična konfederacija, embargo, medijski rat, neprincipijelna koalicija, blokada, barikada, balvan revolucija, JNA, oluja, domovinski rat, otačuljina, nezavisna, neovisna, samit, nesvrstani, tvrdi socijalizam, meki socijalizam, samoupravljanje, bratstvo, jedinstvo, crveni univerzitet, crvena buržoazija, narod, narodnost, KP, centralni komitet, politbiro, kolektivno predsjedništvo, savez sindikata, socijalistički savez, savez omladine, AFŽ, Savez pionira, savez izviđača, savez antifašističkih ribolovaca. Nomenklatura, OZNA, UDBA, BIA, kontinuitet, podoban, nepodoban, cenzura, autocenzura. Poslednji stadijum socijalizma, banditizam. Godina 1974. Ja sam maturant, a moji ujaci iskazuju brigu za moju budućnost. Ili, jel ti uopšte veruješ u... U komunizam. Verujem. Veruješ u... U ideale. Naravno da verujem. Što se onda ne priključiš? Što se ne učleniš?
Jel ti ne voliš našu zemlju? Volim je. Misliš da ovaj sistem nije dobar? Ne, ovo je dobar sistem. Jeli, jesi imao besplatno zdravstvo? Jesam. Jesi vakcine dobio besplatno? Jesam. Sve vakcine, i protiv tuberkuloze, i paralize. Sve si dobio? Sve sam dobio. A besplatno? Besplatno. A zubi? A, šta? Pa šta, imaš zubara? Imam zubara. A jel ga plaćaš? Ne, plaćam. Jesi školu plaćao? Nisam plaćao školu, pa razumem ja, sve mi je besplatno, i škola, i zubari, i sve, ovo je najbolji sistem. Ovo je najbolja zemlja, mi sami sobom upravljamo. Mi nemamo diktatora, nemamo gazde. Mi sami sobom upravljamo, ovo je najbolji sistem, jedinstven u svetu, sve ja to razumem. A što se onda ne priključiš? Što se ne učlaniš? Pa ne ide mi se na sastanke, eto. Pa bilo bi ti lakše. Odmah bi dobio stan. I stalan posao, to se razumije. Mogu bi kredit da digneš. Je li veruješ u ljudska prava? Verujem. Je li veruješ u demokratiju? Verujem. Je li veruješ u evropsku Srbiju kao faktor stabilnosti na Balkanu? Verujem. Pa što se ne učlaniš? Pa eto, ne zanima me politika. A bilo bi ti lakše. Lakše ćeš doći do posla. Mogao bi neki kredit da digneš, a? A mene su sa 17 godina predložili da uđem u Savez komunista, u partiju, to se tako zvalo. I moj ćale je bio u partiji, meni je nekako imponovalo da tako sa 17 godina uđem ja u partiju, da mu se dokažem, i tako pristanem ja. I, kad su ono bile one prve demonstracije na Kosovu? '81! A mene tad pričali hormoni. I sad dođe razredna na šesti čas i kaže... Sedmi čas, hitan partijski sastanak povodom najnovih političkih promjena. No, nesmice, jel možete da me pustite sa časa? Ja nisam učio fiziku, a imamo sutra kontrolni, pa da se vreme. Ja da te pustim. Ja kao razredna da te pustim sa partijskog sastanka. Biti član partije je dužnost i čast, a ne uživanje slobodane. I ti sad hoćeš meni da kažeš da je tamo neki kontrolni iz fizike važniji od situacije u autonomnoj pokrajini naše samoupravne domovine. Od vas se, kao članova partije, traži da se žrtvujete i život date za ideale koje ste obećali slobodane. I tako sam ja žrtvovao svoj život za ideale komunizma na partijskom sastanku. Drugovi! Stiglo je zvanično saopštenje Centralnog komiteta. Ja ću ga sada pročitati, a vi ćete ga prepričati sopstvenim rečima sa razumevanjem. Dobio sam keca iz fizike. A na sastanke, naravno, nikad više nisam išao. Danas je užasno, odnosno danas je ne cool biti komunista. I kao posle tog sranja, posle raspada, to su ljudi koji su kao odgovorni za sve. I u američkim filmovima su negativci uvek komunisti, sad ti ne znaš da li su oni iz Rusije ili odakle su, su komunisti. I da smo išli kao drugim putem, bilo bi nam mnogo bolje, kao to je bio pravi put. Ali ja samo ne mogu da zamislim da me ova zemlja sad pozove na odgovornost, u smislu da ja njoj nešto kao dam. To je... Nažalost, kao da me neko zajebao. Mogu da doprinesem samo tako što ću da ovdje pogazati. Danas, kada postajem pionir, dajem časnu titulu pionirsku reč, da ću marljivo učiti i raditi, poštovati roditelje i starije, i biti veran i iskren drug koji drži datu reč. Da ću voljeti našu samoupravnu domovinu, Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. Da ću razvijati ideje za koje se borio drug Tito i ceniti sve ljude sveta koji žele slobodu i mir. Za domovinu s Titom, napred! Huh?
sa decom spava, upišan se budi, ko se s nama druži, može da poludi. Ako je ko lud, ne budi mu drug, kajanje je lek, baš za svaki greh. Spava ko zaklan, spava ko zaklan, spava ko zaklan, čeka bolji dan. Kao zaklan spava, kao zaklan spava, kao zaklan spava, ne boli ga glava. Žene su da zbore, a ljudi da tvore, ženu ti ne mazi, nego je pripazi. Kašalj šuga ljubav, ne mogu se skriti, bolje biti pijen, nego šugav biti. Spava ko zaklan, spava ko zaklan, spava ko zaklan, čeka bolji dan. Kao zaklan spava, kao zaklan spava, kao zaklan spava, ne boli ga glava. Rano, blistavo jutro. Za stolom na otvorenom sede dva muškarca u 50-im godinama. Jedan je u večernjem odelu, drugi raščerupan i razbarušen u pidžami, kao da je izašao iz bolnice. Pred njima, za stolom, šoljice kafe koje sparava, gledaju pred sobom, pauza. Leto 1972. Na more preko ferijalnog saveza 21.00 kola za spavanje, ručavanje, brzi voz iz Skoplja za Beograd, Kumanovo, Leskovac, Niš, Lapovo, Velika Plana, Mala Krsna, Beograd. Presedanje brzi preko Bosne, Priboj, Sarajevo, Čapljina. A onda u zoru prelazak na uski kolosek, pa onako polako, klaj, klaj, za Ploče i Dubrovnik. A onda autobusom za Boku Kotoršu. Osamnesti juni 1974. Gelsenkirchen, Park Stadion, Jugoslavija, Zaire, 9:0, polovreme 6:0. Marić, Buljak, Katalinski, Bogićević, Hadži Abdić, Karasi, Petković, Ačimović, Bajrić, Šurjak, Džajić. Se sjećaš? Kako smo skakali i ljubili se 9 puta. Znaš, kad trezveno razmislim da smo 92. otišli na evropsko prvenstvo. Umesto nas, zbog sankcije, otišli Danci i Pace, outsideri, postali prvaci Evrope. Tvrdim da smo 90. u četvrtfinalu tukli Argentinu.
Jugoslavia bi bila prvak sveta. I ne bi bila rata. Pazi što ti kažem. Maj. 1966. Jukebox magazin. Prvi broj. Na naslovnoj strani Vis Rolling Stones. Broj 2. Adam. Broj 3. Vis Beatlesi. Broj 4. Mick Jagger. Broj 5. Broj 5. Petula Clark. Sheila Blake. I ono treće. Kako se zvaš? Sjeća se. Bila je tako lijepa. Uvijek se sjeća nje. Bila je jutra dan. Ostao sam. Odnio dan. Sve je kao bajka ostao na kejtom. Oči, ruke, vlažan pogled, zaborav. Ali ipak tako često, što volim ovako da evociram u svoju. Zaista je žalostno što si ti više ničega ne sećaš. Osnovne tvoje saobraćaje, nesreće, depresija, autizma, izljiva žuči, moždanog udara, srčane kapi, Alzheimerove bolesti, Parkinson, raka na mozgu. Brzi za Beograd polazio je u 22.00, a ne u 21.00. Nikad nismo putovali spavaćim kolima, nego uvek drugi razred, pa na metalnu pregradu za kofere. Karasi nije igrao protiv Zajda. On je igrao protiv Nemačke kad smo izgubili 2-0, 26. jun 1974. Düsseldorf Rheinstadion. Ono da ne bi bilo rata da smo dobili prvenstvo nije tvoje. To je izjavio selektor Ivica Osim. Nemam ništa protiv da koristiš, ali stavi napomenu da je citat. Na naslovnoj stranici džuboksa broj 5 nije ona treća kako se zvaše, nego Sandy Shaw. Siguran si? Dusty? Čekaj, kako? Zar nije Dusty? Dusty. Springfield nije. Sandy Shaw. Sigurno si? Proveri. Proverit ću. Izvoli. Ma nešto nije da ti ne verujem. I nije bajka, nego tajna. Dakle, ne sve kao bajka ostalo na Kevitom, nego sve kao tajna ostalo na Kevitom. Bajka, tajna, kakve to veze ima? Nemaju nikakve veze, zato i kažem što nemaju veze. Bajka i tajna. Nemaju veze. Dakle, nije bajka, nego tajna. Namerno sam pogrešio. Nije neko. Pa da vidim, brate, da li ćeš primetiti. Pazi, molim te. Ostalo nije važno. Jeste važno. O, da. Kome je važno? Meni je važno. Tebi? Idi, bre, ti se više uopšte ne računaš. Ne, nego se ti računaš. Pa ni ja se više ne računam. Ti i ja se više uopšte ne računam. Daj o nečem drugom. Ma o čem? A ko kaže da se ne računamo? Zaboravi. Pokušavam, pa mi se stalno mešaš. Ej. A? Ajmo opet zajedno. Šta? Kao prošli put. Da zaboravljamo. Da. Ajde.
ti ide? Ide, ide, zaboravljam. A ti? I ja. Uveli. Neka magla mi se spušta na sjećanje. Sjećaš se. Tu i tamo. Kao iz daleka. Sve odlazi i tone. Jedva da se ičega više seća. Odjedno mi je nekako laknuo. Kao da mi je kamen pao sa srca. Osjećam se kao potpuno novi čovjek. Kao da sam se ponovo rodio. Divota. Nije lako praviti predstavu na ovu temu. Dopada mi se podela za scenu, pozdravi ekipu. London, 10. septembar 2010. Goran Stefanovski. Pokornu glavu sablja ne sječe, ko se boji vrabaca, nek ne sije proju. Okola bliže, a prečicom preče, i vuk si ti, ovce na broju. Ko će od čuvara sačuvati, vuk glavu menja od čudnika da, kad si u kolu, valja igrati, ko visoko leti, nisko pada. Plače, jezik parla, guzica plača. Potraži veće, izgubi iz vreće, umilja to jagnje, dvije majke doji. Gde je sreće, tu je i nesreće, koga zmija ujede, guštera se boji. Tri puta mri, a jednom srci, maži, maži, pa se levom rani, drugom ja mu kopa, samo nju upada, nemoj pa se ne boj, izmici preci. Ko je vrabac u ruci, vrabac, neko kolub na grani. Ko je vrabac u ruci, vrabac, neko kolub na grani. Da ja ne znam. Svi mi, pa mi uopšte o tome nismo razgovarali. Pa niko nije ni sanjao da će doći do tog paklenog rata. I što je najgore, ni u svojim najluđim snovima nisam mogla da zamislim da će se udati za velikog ratnika. U svakom slučaju, htela ne htela, mene mora da pogađa ovaj rat, mene kao patriotu. Eto i moj muž je tamo, na frontu, na četiri fronta, na četiri ratišta. I on je jako uznemiren zbog tih staraca, tih nemoćnika i tih nervoznika i eto tako. On je dobro što je uvek bio optimista, jer ne daj Bože da on bio pesimista. Ja ne znam stvarno. Mislim stvarno, stvarno ne znam ovaj rat. Da nema ovog rata, bilo bi se super. Mislite, vi bi život perfektan? Bio bi mi život perfektan. Perfektan. Ali ovako ti nije perfektan. Zato što je rat, je li tako? Pa malo da. Dakle, moj suprug nije bio ratni zločinac. Šta sad ja treba da radim? Jel treba da se odreknem svoga muža? Moj suprug nije bio kriminalac. Nije, nije moj suprug nije bio ratni zločinac. On je za mene ljubav mog života. Šta si htjela da kažeš? Ja se sećam kad smo se bili venčali, prošli su nam mladenci, onda smo sedeli kod kuće i tako gledali smo dnevnik i onda u jednom trenutku on je ustao i počeo da se preznojava i onda je rekao: Kolju mi narod! Kolju mi narod! Šta je ovo? A ja sedim u toploj sobi, a meni kolju narod! A ja na to: pa dobro, dragi, ne kolju ga samo tebi, kolju ga svima nama.
On je u jednom trenutku ustao i otišao na sprat. Mislila sam da se iznervirao i otišao da legne. Posle jedno 10-15 do 27 i po minuta, pojavljuje se sa sprata onako u punoj ratnoj opremi i kaže... Ja odoh! Mislim, bila sam potpuno ukočena. Ja ga pitam, izvini, gde ti ideš? Idem da branim svoju zemlju! Ja to nikada neću zaboraviti. Bolje vrabac u ruci, vrabac, nego golub na grani. Bolje vrabac u ruci, vrabac, nego golub na grani. Zmajovine ulice određuje se naziv Kneginje Ljubice. Deo ulice Đure Đakovića određuje se naziv Veni Zelosova. Deo ulice Đure Đakovića određuje se naziv Poenkareova. Donji deo Francuske ulice određuje se naziv Žorža Klemansova. Deo ulice 27. marta određuje se naziv Kraljice Marije. Ulici Boška Vrebalova određuje se naziv generala Lešjanina. Ulici Narodnog fronta određuje se naziv Kraljice Natalije. Ulici 29. novembra određuje se naziv Bulevar Despota Stefana. Ulici Božedara Adžije određuje se naziv Radoslava Grujića. Ulici Đure Salaja određuje se naziv Desanke Maksimović. Ulici 14. decembra određuje se naziv Cara Nikolaja. Ulici Bulevar JNA određuje se naziv Bulevar Oslobođenja. Ulici Bulevar Mira određuje se naziv Bulevar Kneza Aleksandra Karađorđevića. Ulici 7. jula određuje se naziv Kralja Petra. Ulici Božedara Adžije Zemun određuje se naziv Doktora Nedeljka Ercegovca. Ulici Bulevar Crvene armije određuje se naziv Južni Bulevar. Ulici Bulevar Revolucije određuje se naziv Bulevar Kralja Aleksandra. Ulici Đure Strugara određuje se naziv Carigradska. Ulici Maršala Tolbuhina određuje se naziv Makenzijeva. Ulici Mate Vidakovića određuje se naziv Bojanska. Ulici Moše Pijade određuje se naziv Dečanska. Ulici Save Kovačevića određuje se naziv Mileševska. Ulici Sime Miloševića određuje se naziv Novopazarska. Ulici Milana Ivića Čiče vraća se stari naziv Vile Ravijojle. Ulici Nove 32 određuje se naziv Alfreda Nobela, ulici Marka Oreškovića određuje se naziv Ševina, ulici Milana Rakića Prilaz određuje se naziv Kisela voda. Ta bivša Jugoslavija je bila nešto veliko. E onda je bivalo sve manje i manje i na kraju je postalo jako malo. Ja se najbolje osjećam tu gde jesam. U jednoj ulici živim, u toj ulici je škola za moju decu. U toj ulici je moje pozorište. Tu pijem i kafu. Služio sam vojsku u Skoplju 1974. Vojna pošta 44, 66, motorizovana pešadija, kasarna, elitna, maršal Tito. U vojsci sam se družio sa jednim Karlom iz Zagreba. On je dobar prijatelj. Nekako smo se zbližili. Već na samom početku služenja vojnog roka bili smo mi u najstarijem jedinici. Jako smo lepo razgovarali o raznim temama, interesovali su nas slične stvari. I tako, jednog dana izašli smo u grad. Toga dana smo puno raspravljali o literaturi i o umetnosti. Popili smo puno masti. Young man,
i moj Srem, Pariz, moji mrtvi drugovi, trešnje u Kini, priviđaju mi se još, dok ovde čutim, bdim i mrem, i ležim hladan, ko na pepelu klada. A, Karla, šta kažeš? Crnjanski, kakav je to veliki pesnik. Da, možda je veliki, možda, ali nije veći od Krleže. Ja sam potpuno sam, sa svojim praznim sobom, sa svjetiljkom u noći, sa svjetiljkom i grobom, ja sam potpuno sam, sa samim sobom. Dobar, Krleža, dobar. Ali Burazer, on je prevashodno dramski pisac. Crnjanski ima mnogo bolju poeziju. Njegova poezija je nekako mirna. Ima taj čuveni vanvremenski sklad, pročišćen od jakih afektacija. Krleža ima superiornu poeziju, jer u njoj se prepliču intelekt i strast. U čaši na stolu crna ruža cvjeta. Živeli stari. Pa dobro, Karlo, Boga moj. Koje ti pesme crnjanskog uopšte pamtiš? A čuj, što bih pamtio? Kad nisu dobre kao Krležina. Da li sumatrizam kod crnjanskog je izvan svake politike? Samo to više nismo mi u mladosti i moći, već neki čimpanzi neveseli, što mi se smeju i vrište u moje samoći. Znaš, Karlo, ja mislim da kad Crnjanski napiše pesmu, Krleža mora duboko da se pokuni. Kad Krleža sam počne da piše pjesmu, Crnjanski se usire u gaće. Lament! Nad Beogradom je remek delo. Lament nad Beogradom je govno. Crnjanski je govno. Ne vređaj, ne vređaj na pesniku pesnika govna, Purgersko. Beograd je govno. Vi Srbi mislite da je Beograd centar sveta. Zašto ne lament nad životom, nego lament nad Beogradom? Jeste, lament, lament nad Beogradom i rastanak kod Kalemegdana. Kalemegdan je govno! Ma nabijem ti ledu na kurac. Srbine, popušiš mi moj dijalektički anti-barbaros barbarine, pička ti materina čeljička. Krvavu ti jebe, majko, ustašu. E onda je došla vojna policija. Bili smo momentalno sprovedeni kasarnu. Da, to je bilo prvi put da sam kod sebe osetio taj duboki, primitivni nacionalizam. 10 godina kasnije, bio sam u jednom gostovanju u Zagrebu. Narodno pozorište iz Beograda gostovalo je u HNK, Hrvatsko narodno kazalište. To su bili tradicionalni susreti. Doživili smo zaista veliki uspehovac, ceo Zagreb je tu. Televizija, štampa. Na predstavi bio moj drug iz vojske, Karlo. Posle predstave mi je prišao, jedno sam ga prepoznao, čestitao mi. Onda me pozvao kod sebe.
bilo je prilično kasno. On je stanovao vrlo blizu Hrvatskog narodnog kazališta. Ja sam pristao, otišli smo. Probudio je ženu i decu. Upoznali smo se. Ima zaista sjajnu, divnu porodicu. I tako, onda su žene i deca otišle da spavaju, a nas dvojice smo nastavili da časkamo i da pijemo. Negde oko 3 sata ujutru, on je iznenada prekinuo i zamolio da momentalno napustimo njegov stan. Mislim, prilično iznenađen tim tonom, ali onda se shvatio da je moj drug iz vojske, Karlo, na jednom predosetio da će se ponoviti ona svađa iz Skopja. Ljubazno me otpratio do željezničke stanice. Nikad ga više nisam vidio. Rat u Vukovaru. Ja sam tamo snimala neki francuski film. Sećam se, duvao je vetar. I mi ulazimo u grad. I to nikad neću zaboraviti. Zvuk tog vetra. Kako se provlači kroz šuplje zidove. Zvuk plastike kojom su oni oblepili prozore. To ima ukus. Tako smo išli i došli do kasarne gde su trebali da nam daju dozvolu za snimanje. Francuzi su ušli unutra, ja sam ostala napolje. I valjda zbog te neke neprijatnosti i užasa, obično kad mi je loše, ja se borim na vrlo čudan način. I tako, pokušavajući da pobegnem, ja ulazim u jednu prostoriju gde sede neki ljudi sa ogromnim bradama i kokardama. I oni su me samo pogledali. Ili je tamo bila tišina, ili sam ja ogluvela u sekundi, ali valjda tako izgleda smrt. Izašla sam napolje i opet zvuk tog vetra, ta melodija. Ako vetar može da zvuči zastrašujuće, onda je to vetar u Vukovaru. Ako sutra hoćeš da vodiš rat, na bilo kom mestu na planeti, idi prvo u Vukovar. Vidi to. Namiriši taj užas. Oslušni zvuk tog vetra. Onda se vrati kući i razmisli. Dobro razmisli da li ćeš to da radiš ili ne. Volim te. U mom sećanju, Jugoslavija miriše na cavtat. Ja ne znam tačno kako cavtat miriše, ali meni miriše na cavtat. Taj grad ima mirisnu zavesu i taj miris, to je moj život. Ja sam bukvalno živela za leta koje sam provodila tamo. Velika kuća, puno dece, jedna barka i naravno potpuna sloboda. U tom cavtatu bio je jedan Vlaho. On je bio vaterpolista.
Imao je 13 godina, baš kao ja tog leta, i nosio je farmerke na kojima je bilo hemijskom ispisano HDZ. Ja sam mislila da to neki bend. Tako nekako. I baš tog leta... Moj prvi poljubac... E, onda je došao kraj. Ne smemo više nikad da idemo u Cavtat, rekla mi je majka. Ujakova kuća je potpuno demolirana. Prekinute su sve veze sa Hrvatskom. Ja Vlahu čak nisam uspela ni pismo da pošaljem. A ja kad sam prvi put išao u Zagreb, bilo mi je kao kad Kolumbo otkriva Ameriku. Mislim, nisam imao utisak da će tamo sad nešto posebno da mi se desi, samo nisam znao šta da očekujem. Da, jeste, vam pameti da misliš tako nešto, ali ja nisam znao, jer sve što znam tada jeste da naši navijači idu tamo da se slikaju sa tri prsta na trgu Bana Jelačića i da je baš super fora da se tamo s nekim zakači. Jer ja sam otišao u Zagreb na 3 dana i bilo mi je fantastično. Pa čekaj, naravno da ti je bilo fantastično. A čekaj, jesi video grad? Da, video sam. A bio si nad Kalčićem? Bio sam, naravno, a onda sam uveče otišao na jednu žurku. Čekaj, Tulu. Mi smo za novu godinu otišli u Švajcarsku. Ja sam shvatila da odatle mogu da pozovem Hrvatsku. Pozvala sam ga. Halo? Halo? Halo. Halo, Vlaho, zdravo! Milena je... Jao, srećna ti nova godina, Milena, Vlaho! Milena, nemoj me više zvat. Vlaho, Milena, ako te ikad budem vidio, ja ću te pljuniti u lice. Halo? Halo? A onda sam to prvo večer na žurci se smuvao sa 2 Hrvatice. Bok, ja sam Elica. Ja sam Vanica. Čekaj... A, mi smo frendice, mi sve dijelimo. Oj, a tu sam sa drugom. I on je iz Beograda, a? Bok. I otišla sam. Leta 2005. sam ponovo otišla u Cavtat. Sa poznanikom koji ima brod, pošto me bilo strah da idem kolima sa BG tablama. Ulazimo u zaliv, on spušta na mali čamac, dođemo do obale, međutim ja ne mogu da čekam. Skačem u vodu i doplivavam do mog Cavtata. Isti onaj prostor gde smo nekad igrali vaterpolo. Ali kako je sve to malo u stvari. I onda sam krenula da iznajem skuter. Ćao, ja iznajemljujem se. Skuter. Ti. Evo, Vanice. Da? Oj, šta misliš? Da odemo kod mene u hotel u sobu večeras, a? Ne buš me jebal večeras. I to sa tim akcentom da mi kaže. Na taj skuter, da vidi šta je propustio.
Kako je sve to bilo glup? Ja, naravno, ništa nisam uradio, mada mi je malo falilo. I u stvari, meni uopšte nije bilo bitno što je ona Hrvatica, bila je samo lepa devojka i dopadalo mi se kako priča. Dubrovnik, avgust 1991. godine, plaža, Lokrum. I onda prođe neki tip koga oboje znamo sa Straduna i kaže, ej! Jeste čuli da će ovi preko brda da navale? Ko će da navali? Da, priča, dođi vama. Ne, ne vali ti. Ne, kaže, znate šta? Armija će da nas napadne. Ma, daj, to nije istina, to je nemoguće. Skloni se. Budalo jedno. Ej, gađa će nas i sa mora. Ma nemoj da prema. Će tebe da gađa. I onda je u oktobru tamo dole stvarno počeo rat. A mi smo u Beogradu napravili jedan protest. I nekoliko nas je sa tog protesta otišlo direktno u generalštab. Dobar dan! Izvinite! Jel on će nas neko ovde da primi? Dobar dan! Dobar dan! Kapetan Jovanović, izvolite, kako mogu da vam pomogu? Mi smo došli, da vam kažem, mi smo sa protesta. Došli smo da vam kažem, mislim, vi ćete to što mi vama kažem, vi ćete to da prenesete, da javite dalje, tako? Izvolite, kako mogu da vam pomogu? Da. Evo, ako molim vas, bombardovali su Dubrovnik. Dubrovnik? Da. To mora da je neka greška. Greška, jel? Da. Pa mislim, mi smo došli da vam kažemo da su bombardovali Dubrovnik. Dobro. I da vi lepo javite njima tamo dole da oni prestanu. Da javimo dole da prestanu. Tako je. Dobro. Pa mislim, to mora da je neka greška. Mislite, jel? Pa ko bi se usudio da bombarduje Dubrovnik, čoveče? Pa to je jedan od naših najlepših gradova. Pa zar nije? Upravo ste. Evo ovako. Napišite pismeni zahtev, pa ću ja da prosledim dalje. I onda će oni da prestanu? Naravno. Jednom sigurno hoće. Posle sam ja shvatila šta je on mislio kad je rekao jednom sigurno hoće. I tako, Franu više nisam videla, čuli smo se par puta telefonom, ali za doček 1992. godine odem ja u Sarajevo i zaljubim se u Muhameda.
I malo posle toga odmah počne rat i u Bosni. I onda ovi moji prijatelji u Beogradu kažu, e, majke ti, aj, nemoj sad da se zaljubiš u nekog Amerikanca ili Nemca. I nisam se zaljubila ni u Amerikanca, ni u Nemca, ali posle ispalo ko da jesam. Kreće oluja, nego munja će da sjeva, srpskoj ću djeci ja vaditi crjeva. Klaćemo klati, al neće ni znati, kadu će babu i pojede keva. Srpska će deca da ti zabiju noštu, između očiju gde ti piše u. Ustaše bacali ste nas u jame, sam ćemo da vam jebemo mame. Uhvatiš ti mene za moje u, uvuću ja tvojoj ženi u du. Biće joho kada oči tvog sina, tebi u juhu ja sipam bilina. Najem ti tri prsta, nabijem svih pet, nabijem ja svima kuku, kuku, kuku. Nabijem ti tri prsta, nabijem svih pet, nabijem ja svima kuku, kuku, kuku. Uje za Ustaše, uje za Uniju, sva četiri s u vis za evropsku Srbiju. Makedonija žuri u antikvizaciju, triput entitet za bošnjačku naciju. Triput je srpski, ljubim i karam, tri puta ura od konjušara. Š je crnogorsko slovo za šiptare. Građani sveta i svijeta i Evropske unije! Četnici, Ustaše, Čokalije, Balije, Crnogorčine, Janezi i Buje, Šiptari, Cigari, Lališo, Sedne, Žedni, Sise i Pište, Mono, Bogu, i Kroko Staši, građani sveta i Evropske unije, svaka je Slovenka i sta kurva, leti na kurac, kona govna muva. Ha, Crnogorci, divna vremena, isto ko Šiptari, za sva vremena. Šiptarke bađaju, malo žajke bacova, u svakom okotu, 20 sinova, sereze na Vatikana. Na Meku i Medinu, ja sam srpski vaznitar, da deram se u materinu, našu pizdu ili šta sam sad? Ana Hrisafidu, Grkinja iz Atine i Risto Jovanović, Srbin sa Kosova, inače zvanični prevodilac Srpskog konzulata u Istanbulu, dobili su blizance Svetozara i Ljubomira. Sa njima i sa svojom starijom decom, 1912. godine, neposredno pred izbijanje Prvog Balkanskog rata, prelaze iz Turske u Srbiju. Godine 1939. neposredno pred izbijanje Drugog svetskog rata, Ljubomir se oženi Emilijom Gebor, ćerkom mašinovođe Ferdinanda iz Osijeka i Marije Zelenko, nemačko-hrvatskog porekla. Mladom bračnom paru na Banovom brdu rodio se sin Dušan. Nemačka vojska po okupaciji Beograda hapsi jugoslovensku novinsku agenciju Avala, deo osoblja vodi u Solun, a sa njima mora da pođe i Ljubomir, Dušanov otac. Dušan veći deo vremena provodi po podrumima i skloništima. Neko vreme kod tetka Zore u Skoplju, udatu za Makedonca Georgija Potarskog.
O ovom događaju Dušan će napisati dramu. 45. godine razvode se Dušanovi roditelji. Majka Emilija se udaje za Makedonca Petrovića, a otac Ljubomir se ženi Slovenkom, Pavlom Traver. 48. godine Pavlinog brata Kirila hapse i konfiniraju na Goli otok, zloglasni koncentracioni logor za političke neprijatelje. Dušan će i o tome napisati dramu. Dušan dobi dve sestre, Martu, Plavušu, rođenu 1950. u Beogradu, krštenu u pravoslavnoj crkvi, i Darinku, tamnokosu, rođenu 1952. u Ljubljani, krštenu u rimokatoličkoj crkvi. Dušan se prvo zaljubio u Elizabeth Taylor. Potom u Majdu Ažman i konačno u Vidu Zeji. Vidina mama Cveta, češko-slovenačkog porekla, rođena je u Mariboru, a otac Miroslav u Trstu. 30. decembra 1964. godine Dušan i Vida su se registrovali u Ljubljani. 16. januara 1965. godine rodio im se sin Saša. Proleće 65. godine Dušan sa porodicom provodi u istarskom letovalištu Rovinju, gde piše roman. U jesen 1965. godine naš Dušan mora na odsluženje vojnog roka u Banja Luku, glavni grad Bosanske krajine. Za to vreme Saša i Vida odlaze kod Vidinih roditelja u Afriku. Doktor Zej, Vidin otac, šalje iz Afrike našem Dušanu vojsku slike potpuno golih crnkinja. Dušan ih u vojsci menja sa ostalim vojnicima za sitne usluge, čišćenje oružja, čišćenje čizama, noćna dežurstva i razne gluposti. Po izlasku iz vojske Dušan, Vida i Saša se vraćaju u Ljubljanu i nastanjuju se u ulicu Stare Pravde broj 3. U jednoj zajedničkoj kući u malom stanu oni provode vreme, a ta kuća je puna gosti. Uvek se sluša muzika, raspravlja se umetnost i peva se. Svi bračni parovi koji su tu dolazili su se razveli. Na kraju Dušan i Vida. Novu kuću u Bohinjskoj Beli zgradila je Milena, njena majka Elizabeta, partizanka koja ide u crkvu, rodom iz Bohinjske Bele, a otac Milenko iz Doboja u Bosni. U toj kući pila se najbolja domaća rakija koju je Elizabeta lično pekla sve do svoje smrti 1991. godine. U Bohinjskoj Beli, u toj kući sa brojem 103A, na čistom vazduhu od 6. maja 1981. manje više mirno spava Maša Jovanović, Sašina polusestra, ćerka Milene i Dušana. Jednog dana se sva u suzama vratila iz škole kući i pitala Milenu, da li je istina da je njen otac Srbin? Jeste, odgovorila je Milena, i ne samo to, i ja sam polubosanka. O, reče Maša, sad još i to. Kao da je znala šta se sprema. Dušan je radio u Ljubljani, Mariboru, Celju, Novoj Gorici, Slovenija. Dubrovniku, Zagrebu, Hrvatska, Sarajevu, Zenici, Bosna, Beogradu, Subotici, Novom Sadu, Srbija. Države u kojoj se sve to događalo više nema, a one u kojoj bi moglo da se sve to dogodi, možda više nikad neće biti. Dušan se sada pita. Dušan se pita... Šta sam sada? I šta sam sada? Šta sam ja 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 sada? Šta sam sada? Šta sam sada? Tražimo nemoguće. 1968. godina studentski protesti. U kasno sam trudnoći, 9. mesec. Drugarice Branka, da li biste došli kod nas na fakultet da podržite naš protest? Mnogi umetnici su nas već podržali. Baš hvala vam što ste me pozvali. Naravno da ću doći, baš se radujem. Prepun amfiteatar medicinskog fakulteta. Mlada trudnica u mini halini, recitujem im poeziju američkih bitnika. Nema više vremena za strah, ne čekajte na revoluciju, desit će se bez vas. Gledali smo uništene najbolje sinove naše generacije. Ubijali su vas onda, ubijat će vas i sada. Nikad u životu nisam dobila veći aplauz. U tom času moje dete u stomaku
Počelo je toliko da se bacaka da sam se ja uplašila da će se meni nešto desiti. Branka, ste dobra? Čini mi se da se porađam. Grad je u haosu, a fakultet je fantastično organizovan. Niko ne sme da uđe bez propusnice, a oni su moji pratioci, našli su neki džip i vode me kući, a tamo kod studentskog grada nezadovoljni studenti hoće da prevrnu džip. Oni su počeli da viču, e pa jeste pametni, imamo trudnicu, sad se vraća sa medicinskog, tamo je recitovala. Jedva smo ih nekako umilostivili. A čekaj, Brano, a šta se onda dogodilo? Onda je Tito rekao da su studenti u pravu. Eto, tako se znači. Pa dobro, je se nešto promenilo? Pa naravno da se promenilo. Na jedan put došlo je do procvata svih umetnosti. To je, još se verovalo da svet može da postane bolji. Nisu istrošene sve ideje. Hipi pokret, seksualna revolucija, golotinja na sceni, već ide bitev. Sledeće godine imat ćemo premijeru Kose. Fantastičan film Dušana Makavejeva, Misterio organizma, Plastični Isus, Lazara Stojanovića. Brano, pa ti ne... Brano, ne, šta, Brano. Da. Ništa se nije promenilo. Šta se ništa? Ne, ti ne možeš, suviše si, ne možeš ti da shvatiš. Ali do duše, dosta davno, ja sam pročitala kod jednog velikog pisca rečenicu i od tada sam vrlo uznemirena, evo, skoro 30 godina do današnjeg dana. On je rekao, stvari moraju da se promene da bi ostale iste. A za mene, 1968. godina bit će jedna od najznačajnijih godina u mome životu, zato što se posle nekoliko dana rodio moj prvi sin Ulix. I naravno, za mene, posle toga, nikad više ništa neće biti isto. Vidi što ovaj čeka, evo, čekaj ti je. Dobro. I što sam ja došla kod vas, oni su počeli tamo i ostali da se svađaju. Počeli su i ostali. Dobro. E sad svađaju se. Ovo, je li vas zanimalo što priča? Zanimalo. Čekaj da kažem što je. Čekaj. I sad svađaju se oko Kosova, kapiraš? Da. Pa šta će, ja? Užasno se svađaju. Jes. Te Kosovo ovo, te Kosovo ono, pa ovo, pa ono. Pa razumeš? E sad ima tu neke dve struje. Da. Dobro. Prva struja od ovog jednog. Da, da, dobro. A druga je od drugog. Jeste, pa to tako obično prodaju struju. Ne, ne, bre, struje u životu, u politici, struja, jebote, šta ti je? Glupa pitanja mi postavljaju. Čekaj, užasno zi. E sad ima iz prve struje ovaj jedan, razumeš? Da. On je pričao za ovog drugog nešto. Da, da. Ne znam, pričao je nešto u javnosti. Novine, televizija, e, sad jebi ga, razumeš? Vidi. E sad, da, a ovi iz Kosova, ne, ovi iz prve struje, iz druge struje, njegove struje, će ga smene, jebote, ja ga smene. Da, daj malo, a ovi iz Kosova, jebote, ćute čoveče, a šta će, neće ništa da kažu, neće da se mešaju. Dobro, ajde si ti. I? Čekaj da se sedim. Daj da se ja sedim. E, da, da, da. I pazi, sad ovog hoće da smene, a ovi ću to sam rekla. Šta sad, jebote, rekla sam, jebote. Puta su mi svi pa ne, ali vidi sad, ne zna se ko će da pobedi. Da, daj. Ako pobedi ovaj prvi, Stambolić je, evote, Stambolić. Stambolić, je, Stambolić. Ako to, onda ne znam šta će bude. A drugi, ako ovaj pobedi drugi, ovaj Milošević. Da, šta će onda da bude? Onda nemam pojma šta će bude. Pa da, dobro. Ali je užasno zanimljivo, evote, evote. Ovaj... Jebi ga, napravit ću ti novi. E, to je bila moja generacija. Krajem 80-ih godina. Politika nas uopšte nije zanimala. A kad su počele mobilizacije, kad je počeo rat, e, onda je već bilo kasno da znamo ko je ko u politici. Hvatali su nas kao zečeve. Dolazili su ti pozivari, tako smo ih zvali, noću, ono, pred zoru, kad je najgore. Čujem, pali se svetlo na hodniku, idu koraci ka mom stanu, ja skačem iz kreveta, onako poluobučen, pa hoću da bežem kroz prozor, pa hoću preko krova, pa šta ću, hoću, neću, i tako mesecima, dok me jednom nisu stanu uhvatili. Keva je, naravno, odala adresu gde sam se skrivao. Beograd,
kasarna 91. Mi stojimo onako zbunjeni, jadni, izgubljeni na onoj, na onom vojničkom krugu, šetamo nervozni, pušimo. Pa druže majore, pa šta se ovde dešava? Ubijaju Srbe, seljake. Pa dobro, ko ih ubija, druže majore? Ustaše, zenge, crnokošuljaši. Žive ljude nabijaju na ražanj, peku ih, vada im oči. I posle toga se jedan drugi iz čete javio. Dobrovoljce otišao je u Slavoniju. A mi ostali bismo tu čekali, gledali smo svaku noć kako dovoze ranjenike kamionima. Tajno, naravno, jer mi nismo ni bili u ratu. Ja nisam izdržao. Ja sam pukao. Nama su govorili da treba da idemo, da branimo svoju zemlju, svoj narod. Koju zemlju? Koji narod? Jugoslavija više ne postoji. Nema Jugoslavije, nema mog naroda. Ja ne mogu da se opredeljujem. Ne mogu i neću da se opredeljujem. I zato sam tako. Pukao. Pustili su me jer su se plašili da ću da pucam u svoje. Tako sam se ja izvukao. A ostali? Ostali. Na Kosovu niko ne sme da vas dira. Koga dira? Da bilo koga brani, šta o, mislim. Majka moje najbolje prijateljice, bila je direktorka škole, nju pamtim po neverovatnoj ondulaciji, ala Jovanka je. Deco, da li vi znate da je sutra prvi krug glasanja za predsjednika Republike? Znate ili ne znate? Da čujem glasno? Znamo! Dobro. E, sad ćemo se dogovoriti za koga ćete glasati. Da čujem. Hoćemo li ili nećemo? Hoćemo. Ajde, glasno, glasno, hoćemo. Lepo, hoćemo. Glasno. Dobro, Anita? Pa glasanje je anonimno. Kako misliš anonimno? Pa to za koga ću ja glasati, to niko neće znati. Ko ti je to rekao? Pa tata i mama. Ti njima veruješ, je li? Pa, da. Naivno, vrlo, vrlo, vrlo naivno. I ti se. Dobro, Anita, ajde, dušo moja, za koga ćeš da glasaš? Ne znam. Ne znaš? Ne, pa dobro, ja ću ti reći. Glasat ćeš za Slobodana Miloševića. A to neću. Nećeš? Ne. Dobro, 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 redu. Deco, da li vi znate da tamo, gde se glasa, postoji neke kutije sa specijalnim uređajima? Ne, kako kutije sa specijalnim uređajima? Da, specijalni uređaj pomoću koga se, može da se sazna ko je glasao za Slobodana Miloševića ili ne. Da, to je nemoguće. Nemoguće, neću, čekajte. Pa neću da glasa. Ako, ubacite papirić u kutiju, a niste zaokružili Slobu, na jedan put kutija krene da zveče. Da, da, onda dođu pa vas odvedu na saslušanje, pa ako i onda nećete da glasate u zatvor, pa vi sutra probajte da ne glasate za Slobu. Ajde ti prva. I tako smo mi otišli da glasamo. Ali ni nama nije bilo sve jedno. Šta ako kutija stvarno počne da zveči? Pa dođu ove specijalne divite pa krenu da nas hapse? Onda sam ja krenula prva da glasam, zaokružila sam ja ovom drugom. Čekaj. Je? Gledam ja kutiju, gleda ona mene. Priđem ja kutiji. Rekao, daj da savijem papirić. Naravno, ja i? Pa, hoću da ga bacim, neću, pa daj, presavijem ga ja još jednom. Pa ga savijem ja još jednom, još jednom. Priđem kutiji. Polako ubacim papirić. Ne možeš da veruješ. Pa uopšte ne zveči. E, a za mene je taj rat počeo 1991. godine jednim telefonskim razgovorom sa Mariborom. Ivo, šta se ovo pobogu događa? Tata, a šta ti kaže stric? Kaže da ne može sve da razgovara.
Da. A jesmo mi nešto krivi? Nismo krivi. Pa znam, ali što ti onda stric Ivo spustio slušalicu? Pa nije spustio slušalicu, nego se prekinula veza. Što više s nama niko neće ni da razgovara ako ništa nismo krivi. A onda, odmah iza toga, 1993. godine, ja sam živeo u Mladenovcu i igrao sam u folkloru i trebalo je da izaberemo jednu igru koju ćemo da igramo. Ja sam izabrao albansku šotu. Nisam igrao ni šotu. I onda kad su prošle sve te nenormalne godine, ja sam otišao u Sarajevo da posjetim neke prijatelje i onda smo šetali Štrosmajerovom ulicom u Sarajevu i onda sam čuo kako mi neko iz kafića dobacuje: jeboti Milošević materi. Znaš šta, prijatelju? Jebo mi je mater! Jebo mi je mater više nego tebi. Hrvat. Nedvojbeno Hrvat. Čite, stari Hrvati su podrijetlom iz starog Irana. Naime, 7. stoljeću prije naše ere, na području današnjeg Irana i Afganistana, postojala je država koja se zvala Haravatija. Nakon toga, stari Haravaćani prelaze na područje Sjevernog Kavkaza i tu osnivaju državu u osnutku koja se zvala Saramatija.
Nakon toga, stari Haramačani, alias stari Saramačani, prelaze u južnu Poljsku. Ta oblast se zvala Bela Hrvatska. I napokon, u 7. stoljeću naše ere, stari Haravačani, alias stari Saramačani, alias Belohrvačani, prelaze na Balkanski poluotok i tu se miješaju sa već doseljenim starim Slavenima. Definitivno, stari Hrvati su pod redlom iz starog Irana. Vrlo ubedljivo, kolega. Da. Čujte, sam ne znamo odakle su došli ti Srbi, Boga. Sa Srbima stvari stoje ovako, dakle ukratko. Da. Stari Etrurci su sebe još nazivali Rasijani, u značenju rasejani, raštrkani, rasupni. Jedno od tih rasejanih staroetrurskih plemena zvalo se Sibinjani, odnosno Srbinjani. Bili su poznati po svojim opancima sa čudnim zavijutkom na vrhu. Dakle, ti Sibinjani, Srbinjani, zovemo ih još proto-Srbi, staro-Srbi, nastanjivali su sever Evrope, zapadnu Evropu, jugozapadnu Evropu, jugoistočnu Evropu, centralnu Evropu, kao i istočnu Evropu, do Urala. I prostor istočno od Urale, dakle, ceo Sibir. Vidite li sličnost? Srbinjani, Sibirnjani. Dakle, Srbi su najstariji narod, jer su se kao staroetruska dijaspora naselili na Kavkazu zajedno sa srodnim Jermenima još u doba Velikog potopa. Ti Boga! Naravno, mislim na potop u kome je nestala Atlantida. A čujte, kolega, što vi mislite, ti stari Etrurci, stari Iranci, jesu li to kompatibilni narodi ili moguće to pronaći kakav zajednički jezik? Što vi? Po mom mišljenju, stari Etrurci i stari Iranci su do te mere nekompatibilni. Da? Da nikad neće moći da pronađu zajednički jezik. Kolega, odlična ekspertiza. Hvala, kolega. Ja sam imala 13 godina kada su došle te 90. I sećam se da se stalno pucalo na ulici i da su ubili jednog dečka iz kraja. Sećam se i da smo mi kod kuće sami pravili hleb. Ono, stavimo malo brašna, vode i kvasca. I da je moj tata posle svog posla kao diplomirani inženjer radio u pržionici kafe. Kao i da sam tada prvi put videla moju mamu kako plače. I kako joj se stalno spava, kako opet plače, opet joj se spava. Kako joj se ne ustaje i to tako godinama. Ne znam, pretpostavljam da su se tih godina sve mame manje više navukle na bensedin, a mi na ekstazi. Tako da je jedini smisao za mene bilo da odem iz ove zemlje. I konačno, posle najrazličitijih zvukova, tomahavka, detonacija i one neke grobne tišine na ulici dok su svi u skloništu, decembra 99. ja sam otišla u Pariz. Sela sam u voz i otišla. Sa čitavih 200 maraka u džepu. Mislim, 200 maraka nekad za nas bio ozbiljan keš. Da. U Beograd sam se vratila 2008. godine, par dana pre opet nekih uličnih nemira i paljenja ambasada. A zašto si se vratila? Zašto? Pa zaljubila sam se. Baba koja progoni Hrvatsku. Baba koja jezičari, trača, denuncira. Osoba kojoj samo lomača može zatopliti srce. Lomača. Članica družine pomalo nesretnih, a u svakom slučaju frustriranih žena. Lažljivica. Ukleta holanđanka. Nacionalna daltonistica. Salonska internacionalistica. Mrzavoljna i zlonamjerna mjeračica slobode. Tuži baba koja nudi recepte za slobodu iz već davno usmrđenih europskih pseudolijevih i pseudodesnih kuhinja. Osoba sa vertikalnim problemom. Osoba koja u Oluji nisko spušta haljinu, prodaje domovinu za 100 maraka, perjanica propaloga komunističkog režima, informatorica Europske zajednice, tuži baba. Brižljivo odabrana sugovornica Brisela,
bezdomovinska intelektualka, samo spaljivačica koju kad svrati u Zagreb treba odmah okružiti s 20 vatrogasnih kola, uperiti u nju 300 šmrkova, na svaku njezinu riječ treba pustiti vodu, vodu, bijesna žena. Nezajažljiva jugonostalgičarka, osoba spremna za kakvu bolju psihijatrijsku kliniku, članica skupine egzaltiranih kćeri revolucije, lobistica promokloga glasa, feministica koja siluje Hrvatsku, antihrvatska feministica, djevojčica komunizma, ještica, osoba mizerne sudbine, ještica, osoba koja nipošto nije izložena represiji. A sada prelazimo na deratizaciju neprijatelja. Zašto? Zbog krivog etničkog porijekla, zbog srpskog etničkog porijekla, zbog odsustva etničkog porijekla, zbog miješanog etničkog porijekla, zbog jugoslavenskog porijekla, zbog babe Srpkinje, zbog djeda Srbina, zbog tate partizana, zbog mame komunistkinje, zbog tetke antifašistkinje, zbog ideološkog opredjeljenja, zbog odsustva vjerskog opredjeljenja, zbog krivog vjerskog opredjeljenja, zbog toga što su vlasnici vile na moru, zbog toga što je vila nekom zapela za oko, zbog posla koji je nekom zapeo za oko, zbog toga što su bili Albanci ili Romi ili Jugoslaveni ili neprilagođeni Hrvati, zbog toga što su bili uspješni, zbog odsustva volje da se opredjeljuju, osuđujemo ih na lomača, ali sad! E, sad ću, Branka, ti ispričam jednu priču. Mi smo imali kuću u Dalmaciji, moji su Dalmatinci. I ona je bila ovako kao na nekoj padini. Gore su bile spavaće sobe, dole je bio podrum gde se čuvalo vino, pršut i kozi i sir. I ja kažem da sam na tome odrasla. Pa zato si tako lepa. E, hvala. Sad si me zbunila. Da, bila je velika terasa. Dobro. Na toj terasi smo mi deca noću spavali i pošto su noći bile hladne, pokrivali smo se dekama. I sećam se, svako jutro sam s te terase gledala majku kako ide na doručak. Uzima parče kruha i odlazi u vinograd ili na smokvu. Penje se na smokvu. Aha, i jede, da. Ali to mi nikad neće biti jasno, kruha i smokava. Ali dobro, Dalmatinci su to svašta jedu. I onda padne kiša, moja porodica uzme neke kese i tako sjuri se u vinograd. Onda ja gledam s te terase te bele kese, a ovamo baba Boja, nju pamtim zato što je ličila na vešticu, pali neku vatru, uzima neki veliki lonac, sipa vodu u lonac i čeka. U stvari oni skupljaju puževe posle kiše. Skupe se oko tog lonca, jedu, jedu, nude, nude. A puževi? Ma, grozno. Znaš, kad puž krene da ispušta vazduh i počne da pišti, grozno. Ali u stvari nikad neću zaboraviti te bele kese. Tako, svukud negde u daljini. Trče, vrište, smeju se, dozivaju jedni drugi. Da, je baš super priča. Znaš, kad je mene reditelj ove predstave pozvao da ja učestvujem u ovom projektu, ja sam bila u dilemi. Ali posle kad sam pročitala i čula o čemu su govorile moje mlađe kolege, onda sam shvatila, pa u tome ima i mojih sećanja i mojih pitanja. A onda sam se setila, pa šta? Pa jedina, ja sam rođena u Kraljevini Jugoslaviji. Pa ovaj, nije naslov predstave rođeni u FNRJ, nego rođeni u Ju. Ja sam pomešano dete, more i planina. Sa istočne strane majka. Rođena 1908. Sandžak, Nova Varoš, u to vreme Turska carevina. Sa zapadne strane otac, rođen 1901. Rijeka Sušak, u to vreme Austro-Ugarska carevina. Carstva se raspala, oni se zavoleli, a moj deda, pravoslavni sveštenik, zvao se Jevstatije, znao je da kaže, najviše volim svog zeta Hrvata. Imao je 5 kćeri. Ja sam rasla pored bake sa zapadne strane, koja je govorila, e, za izgubljenim gradom se ne plače. Otac, švajcarski đak, je govorio, jel imaš problem? Uzmi olovku u ruke.
A majka, budi skromna, a osjeća se kao kraljica. U našoj kući se je govorila čakavica, ikavica, ekavica i jekavica. Počinje drugi svetski rat. Oca mi odmah Talijani osude na 20 godina robije, na sreću vratio se živ, ali polumrtav. A skoro cela mamina porodica bori se na strani partizana. Na kraju rata bilans otprilike 12 mrtvih, a najmlađa mamina sestra, po kojoj sam dobila ime, udaje se za draženog oficira, odnosno za četnika, izuzetnog čoveka, ni njemu se groba ne zna. Naravno da je troje veoma bliskih završilo na Golom otoku. Stižemo u ove krajeve, ja postajem đak pešak. Od Bežanije, gde sam stanovala, do Zemunske gimnazije, ja moram svakog dana da pešačim 10 km tamo i natrag. Ponekad sam toliko umorna, sednem na zemlju i kažem, mama, ne mogu više mama da hoda, dosta mi je, umorna sam. A mama kaže, ajde, ajde, brano, izdrži, imaćeš lepe nogice. Neću lepe nogice, hoću da proradi autobus! 60. godine, cela zemlja je u zanosu, grade se fabrike, pruge, mostovi, putevi, radne akcije i mi kao mladi umetnici učestvujemo. 1961. godina, upravnik ovog divnog jugoslovenskog dramskog pozorišta, sjajan pesnik i prevodilac Milan Dedinac, sa ponosom kaže, najzad mi u ansamblu imamo jednog Albanca, mladog glumca Bekima Fekmina. Retko ko je sa toliko poštovanja pisao i govorio svojim profesorima. Pa oni su nas pripremali za svet, pa nama je Evropa bila mala. Tako da je bilo vrlo normalno, a u stvari potpuno abnormalno, da je Bekim posle skupljača perja kao Beli Bora dobio glavnu ulogu kao Odisej u televizijskoj čuvenoj italijanskoj seriji. Postajem njegova supruga. Eto, novog jezika, novih običaja, novih pesama, novih mitova. Njegov otac je govorio, nema dobrih i loših naroda, ima dobrih i loših ljudi, a majka u Božim rukama. 80-ih počinje strašna antialbanska propaganda. Bekim se povlači sa scene. Tih dana u našoj kući je bila takva tišina, a ja sam osjećala da su tada umirali i svi likovi koji on mogao još da odigra. Bio je u najboljoj glumačkoj snazi. 90-ih godina prekida i svoju internacionalnu karijeru. 90-ih godina ispraćamo sinove iz zemlje sa hiljadama mladih ljudi koji su tada odlazili, a ja sam ih ispraćala sa mišlju. Da se više nikad na ovim prostorima ne začuje ona rečenica koju sam čula i u jednom irskom filmu, kad otac kaže svom detetu, beži iz ove zemlje i nemoj više nikad da se vratiš u nju. Užasavale su ga slike rata i stalno je Bekim govorio, zar je moguće da se Sarajevo opseda duže od grada heroja Leningrada. Mržnja je virus koji se najbrže širi. Protiv mržnje moramo da se borimo. Uvek je ostao svoj. 2000 i neke biva pozvan u Tiranu kao izuzetna ličnost albanske dijaspore. Prikazuju, ne znam, desetine inserata iz njegovih filmova i dobije ogroman aplauz. On je umirio publiku i kaže, a zašto je meni aplaudira? Ja sam glumio na srpsko-hrvatskom, na engleskom, na francuskom, na talijanskom, na romskom, na makedonskom, na turskom. Da li ste čuli neki insert da ja glumim na albanskom? I onda im je u velikom stilu izrecitovao jednu pesmu, sada na albanskom, i rekao, e fino, sad možete da mi aplaudirate. Ja sam tek, u stvari, sve više i više sam svesnija značenja rečenice, život je stvar ukusa. Branka, kako se na albanskom kaže dobroveče? Dobro. Dobroveče. Mir drama. Kako ste? Šum mir. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Šum mir. Odlično. Škelčišem. Otac. Bab.
Majka. Man. Sestra. Motra. Sin. Dijal. Sunce. Dijel. Mesec. Hrna. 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 Oluk. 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 Hleb. Buk. Kiša. Ši. Crveno. Kuć. Ljubav. Dašurija. Te dua. Te dua. Volim te. Judua. Volim vas. Čekaj, čekaj. Šta je sad bilo? Zašto si mi? Da bi nastavila, moraš na albanskom da mi kažeš, kako se kažu, puževi. Stala sam kod puževa. Puž. Kacamil. Kacamil, hvala ti. E da, to nikad neću zaboraviti. Te bele kese, tako svukud negde u daljini, kako vrište, smeju se, dozivaju jedne druge. A onda se tamo dogodilo nešto strašno. Tamo je neko ginuo, to je neko rušio. Palio, a ja sam na toj terasi spavala sa sestrama i braćom i gledala u zvezde. Moja majka je posle rata odlazila tamo. Ja nisam mogla. Nisam je ništa ni pitala. Nisam mogla. I ne znam zašto. Dobar dan, Anita. Dobar dan, uđite, Anita. Anita više nema razloga da predajete dokumente. Po našoj evidenciji, 5 puta vam je odbijen zahtjev za hrvatsko državljanstvo. 5 puta? 5 puta. Situacija je takva da sve kad biste imali ne znam kakvu vezu u Zagrebu, mi ne bismo, razumijete, zakonski ne bi mogli izdati vam putovnicu. Stvar je takva da više nitko ne može ko nekad na more. Na more? A naveli ste da imate kuću na moru. Pa da, ali to za mene nije more, tamo je moja rodbina ili bar ono što je ostalo od njih, neki su poginuli, neki su umrli, neki su pobegli odatle, ali to za mene nikako nije more. Sad, pošto je bilo more, ja sam se kupala u moru. Da je bila reka, plivala bi u reci, da je bila bara, lovila bi žabe, ali to za mene nikako nije more. Shvaćam. Pa šta vi shvatate? Ja sam tamo naučila da hodam, naučila da plivam, zapalila prvu cigaretu, prvi put se poljubila, ja sam tamo išla u školu. Čekajte, išli ste tamo u školu? Dobro, nisam baš tamo išla u školu, ovdje sam išla, ali ja sam mogla da idem tamo u školu, tamo su svi moji išli u školu. Anita, to je najveći problem. Šta je problem? Vi da ste tamo išli u školu, postojao bi neki dokaz o vašem boravku tamo, razumijete? To je razlog iz kog vi ne možete dobiti državljanstvo. Vi niste nigdje, da tako kažem... Zabilježeni. Zabilježeni. Zabilježeni? Bili ste nekad bolesni? Bolesni. Da, da, bili ste tamo nekad u bolnici. Bože, sačuvaj, bila sam zdrava kod dren. Eto, još jedan problem. A šta je tu problem? Da ste bar jednom bili kod doktora, bar jedan put, sad bi mogli dobiti domovnicu. Ne, pa ja da sam znala da će ikad tražiti državljanstvo, sigurno bi išla kod lekara. Kod psihijatra preventivno. Žao mi je. Pa čega vam je žao? Zaista nema osnova. Ako nema osnova, ja tamo imam kuću. Mislim, moja mama imala kuću, dobro, kuća je sad srušena, ali ja bi išla, sagradila bi novu kuću, ali ne bi tamo išla kao stranac. Mislim, oni iz Zagreba i Osijeka, oni su u Dalmaciji stranci, a ne ja. Mislim, tamo su naši grobovi, ja ne znam u čemu je problem. Polako, polako, Anita. Sjećate se kada je 89. bio onaj popis? Ono, koje ste nacionalnosti? Da. Da, sjećam se. Zašto se tad niste izjasnili kao Hrvatica? Znate li vi da svaki Albanac koji se tad izjasnio kao Hrvat danas ima više prava na domovnicu od vas? Znam, ali ja nisam Hrvatica. Mislim, nisam ni Srpkinja. Pa sad, ako moram da budem Srpkinja, onda hoću da budem i Hrvatica. Eto, sve ako ja moram, vas. Hoću oba. Sve vas razumijem, Anita, ali vjerujte, evo, ako bi neka žena iz Čačka, na primjer, da, bila u drugom stanju, pa se porodi prije vremena dolje kod nas na moru. Da, šta, šta? Pa to dijete bi imalo više prava na domovnicu od vas. I ta majka bi imala više prava na domovnicu od vas. Znam, ali to nije fair. Zaista mi je žao. Ne, meni je žao. Žao mi je što ste mi oduzeli moju zemlju. Što ste mi oduzeli moju kuću, što ja sad svojoj kući moram da idem kao stranac. Je li tako? Praktično da. Jednostavno, treba vam viza. Viza? Viza. Viza! Izvinite, gospođo, vi sad s posla kad krenete kući.
Da li vam neko traži vizu? Ah, Anita, molim. Lepo vas pitam, da li vam neko traži vizu? Ne. Dobro, dajte mi tu vizu, jer ja u Hrvatskoj moram da idem danas. Polako, Anita, ne možemo mi vama dati vizu. Postoji procedura. Koja je sad procedura? Pa prije svega morate podneti prave papire. Ovo nisu pravi papiri, ovo su papiri za domovnicu, a potpuno drugi papiri su potrebni za vizu. Jo, kakvi papiri? A mogu vam dati spisak, pa kad sve sakupite, dođite od ponedeljka. Od kog ponedeljka? Sljedećeg, pošto je ovog dan domovinske zahvalnosti. Dan domovinske zahvalnosti. A ja u Hrvatskoj moram da budem danas. A bojim se da to neće biti moguće. A sutra? Sve da imate sve papire, viza se ne može dobiti za manje od 7 dana. Koliko? Evo da kažemo za 5 uz moju protekciju. Vi ne razumete, ja stvarno moram u Hrvatskoj da budem danas. Moja sestra je noćas umrla. Žao mi je. Pa vi razumete, sahrana ne može da čeka. Moja sestra je noćas umrla. Moja sestra je noćas umrla. Ja sam bila bezbrižna. I sigurno. Tako osjećala sam se sigurno. Mene je raspad te zemlje zatekao kad sam imala 33 godine. Za mene je to bilo kao Atlantida da je potonula. Meni je tlo nestalo pod nogama. Moja ideja o životu je nestala. Ceo moj univerzum je krenuo da se ruši. To nije imalo veze sa teritorijom, nego ti gledaš kako se širi zlo. Tako kao neka bolest, ko da gledaš da ti neko koga jako voliš umire od raka, metastazira na sve strane, ti ništa ne možeš. Možeš samo da gledaš. Tako da patiš iznutra. I posljednja stvar koja ti pada na pamet. Tada da te svoje patnje ošte stavljaš u neki prvi plan, nego tako čutiš i gutaš to sve u sebi. I odjednom više nije bilo reči za tu zemlju. Odjednom je ta zemlja nestala u rečima, u rečenicama. Odjednom više nije bilo nje same. Bili smo mi i ovi i oni, drugi, treći. I onda je ta zemlja proglašena za nešto loše. I onda ja počinjem da osjećam sramotu. Zato što volim nešto što je loše. Što ne valja. Tako. Gubitnik koji voli nešto čega nema. I to je kao žena koja je umro muž, koja zna da više ne može da se zaljubi ni u jednog drugog muškarca, eto, tako se je osjećao. Ta zemlja je bila ljubav mog života. To je bila moja zemlja. Ja sam gledala kako umire. I govorila sam sebi, dobro, nema veze. Ali evo vreme prolazi i ja vidim da ima veze. Ima veze. I ja hoću da završim s tim. Ja nisam ožalila tu zemlju. Ja je nisam sahranila sa svim počastima. Jer ta zemlja to je bilo. Nikad više neće biti to što je bilo, to što ja znam da je bilo. Ja jednostavno želim da završim, ja želim da mogu da kažem, evo, gotovo je, hajde da se pomirimo sa tim. Ja se nisam pomirila sa tim. Ja moram tog mrtvaca da sahranim. I ova predstava za mene je to. Hvala.
2407 947 710 257 Predrag Ejdis. Anđelika Simić. Mirjana Kranović. Milena Vasić. Stanislava Jeftić Procić. Radovan Bujević. Slobodan Beštić. 2-8-0-2-9-5-7-7-1-0-0-1-1 Marko Bačević. 1-8-0-1-9-7-8-7-1-0-0-7-3 Goran Jeftić. 3-0-0-9-9-6-8-7-1-5-2-0-6 Anita Mančić.